Njegov pradeda bio je premijer Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, njegov deda bio je direktor Jugoslovenske centralne banke, otac mu je bio novinar, on je bio ambasador u Sjedinjenim američkim državama i Švajcarskoj, bio je gradonačelnik Beograda. Milan St. Protić, istoričar, profesor i pisac. Dobar dan, dobrodošli u NIN. Bolje vas naš. Pomenula sam samo neke od državnih funkcija i pozicija iz vaše karijere i karijere vaših predaka. Da li možete mi kažete ko je u svojoj epohi imao najviše razumevanja od sistema, društva? Ko je bio najuspešniji u tim nekim državnim poslovima? Svi moji preci koje ste vi tu nabrojali su bili prilično na svoju ruku. Pradedi nadimak je bio bandoglavi stole. Govorilo se da on pre nego što primi ministarstvo, on napiše blanko ostavku da je aktivira u svakom trenutku. Mnogo je godina proveo po zatvorima zbog svojih političkih istupa i pisanja. Jednom je bio čak osuđen na 20 godina robije u Bukagijama, to su one kugle metalne, Znam, da. gvozdene. Deda mi je iz sličnih razloga penzionisan kad je imao 41 godinu u onom predratnom sistemu, jer je došao u sukob sa tadašnjim predsednikom vlade Stojadinovićem i nije hteo da odstupi. Otac je kroz celu karijeru imao milion i jedan problem. Izbacivan je sa svih univerziteta u Jugoslaviji posle Drugog svetskog rata, pa se onda nekako tu snašao u sportskom novinarstvu i tu je imao sukoba i nesporazuma na političkoj osnovi i on je hapšen posle Drugog svetskog rata. Deda mi je odležao 2 godine samice takođe posle Drugog svetskog rata. Ja sam sve učinio da tu, Vi ste izgleda najbolje prošli, da. a imala sam utisak da ste i vi u karijeri imali nekih nemilih trenutaka, ali izgleda ste dobro prošli kako su prošli vaši preci. Tako bi ja rekao. Da. Rekli ste u jednom trenutku, ja sam okoreli opozicionar, ja sam opozicija samom sebi. To je baš nezgodno ako sam dobro citirala iz nekog intervjua koji sam davno slušala i čitala. Da li zbog toga danas više niste politički aktivni u smislu da ste u nekoj partiji? Nije samo to. Dosta dugo sam bio aktivan politički i u Miloševićevo vreme, pa i posle toga. Ta iskustva su meni bila dragocena i ne bi tu ništa menjao i da mogu, ali mislim da je bilo dovoljno. Već 10 godina sam ja van aktivne politike i dalje me ima u javnosti, ali nekako sam zaključio da je za jednu karijeru to sasvim zaokružena jedna celina. Ali Sad, zar ne mislite nekako da vrhunski intelektualci, pošteni intelektualci, da nije dovoljno da budu samo kritičari? Vi ste stvarno u javnosti, kritikujete društvo, nudite i neka rešenja. Vi ste zapravo jedan od retkih koji, osim što locira probleme u društvu, nudi i neka rešenja. Nekima su to previše radikalna, nekima su prihvatljiva, sve jedno, ali vi uvek zapravo idete korak napred. Vi kažete ovo nije dobro, to treba rešavati ovako, to je proces, to traje. Pa ne mislite li da je baš zbog toga važno da budete ne samo sa strane kao javni kritičar, nego da se uključite u neke promene sistema na neki aktivniji način? ja sam uvek tu da pomognem ako treba i ako sam nekome potreban. Mislim da imam suviše mnogo godina da bi se sad ponovo aktivirao u nekom vrhu političkog života u Srbiji. Ima mlađih ljudi i dobrih ljudi na opozicionoj političkoj sceni. Ponekad mi se oni jave, dođu da razgovaramo sa svih strana, od leve do desne, naravno sve opozicionari, i ja uvek rado im kažem ono što ih zanima i ono što znam i ono što su Kao moje konsultanta dileme. vas zovu Da, praktično, da. ali neformalni. Dođu oni kod Kapiram. mene i onda mi razgovaramo tako. Većinu od njih ranije nisam ni poznavao, nego baš tad se upoznamo, postanemo nekad i nekoliko sati u razgovoru, nekad se oni sa mnom slože, nekad ne, ali
sa ovih 66 punih godina suviše bi bilo da ponovo pretendujem na bavljenje aktivnom politikom kao što je to nekad bilo. Tako je profesor Vladeta Janković u nekom davnom razgovoru isto rekao, kad se povukao iz politike, rekao, ja mislim da je nepristojno ovim godinama da se više bavim politikom, ali posle se vratio, možda su neka vremena takva da traže da se uključi svako ko može. Ja sam bio u samom Grotlu i pre 2000-te i posle 5. oktobra, i smatram da se to doba završilo neuspehom. Taj neuspeh pripisujem i sebi, ne samo drugima. Ono što sam ja bio ubeđen da ćemo mi uraditi, nismo uradili. I to je nekako obeležilo sve što sam posle toga pokušavao. I te smene u to rano doba posle 5. oktobra došle su, i ostavke moje došle su kao posledica toga što sam bio nezadovoljan i sobom i politikom koju smo mi zajedno kao DOS vodili. A onda sam u Bernu pokušao nešto od toga da popravim i da nešto uradim pozitivno, i imao sam malo sreće i malo veštine da sad nedavno preminuli Dick Marty napravio onaj svoj izveštaj kao specijalni izvestilac Parlamentarne skupštine Saveta Evrope o žutoj kući i zločinima nad Srbima na severu Albanije. Tako da mi nekako to zaokružilo na jedan dobar način sve to što sam radio, da nije baš apsolutno sve bilo uzaludno. I pravo da vam kažem, ne bi to kvario. Dobro. Dobro, pričat ćemo o svim, o ključnim problemima u Srbiji, u društvu o kojima vi vrlo često pričate i nudite neka rešenja, ali ajmo od ovih najaktuelnijih da se dotaknemo. Kakav ishod očekujete izbornog procesa u Srbiji posle zahteva opozicije da se ti izbori praktično ponište i ponoviš? Šta očekujete, vidite li neko rešenje? Nezahvalno je boriti se demokratskim sredstvima protiv jednog u osnovi nedemokratskog režima. To je vrlo često Sizifov posao. Veoma frustrirajući, ako ništa drugo. I ja razumem današnje opozicionare ukoliko se teškom položaju nalaze. Jer nemate instrumente kojima biste se suprotstavili režimu, a on na svojoj strani ima sve. Bez jednog masovnog otpora i prvom čoveku ove zemlje i njegovoj partiji, što bi podrazumevalo i sindikate i štrajkove i ulicu i masovnost na prvom mestu, i to ne samo u Beogradu nego po celoj Srbiji, preću biti pesimista nego optimista. Da li ta energija može da se pokrene kao što se Onomad pokrenula protiv Miloševića, pa onda su i rudari u Kolubari, ako se sećate, štrajkovali. Naravno, da. I to je možda bio odsutni udarac koji je podrio Miloševićevu vlast. Ja sam bio tamo u noći pred 5. oktobar sa tim rudarima u štrajku, i otuda nosim vrlo lepe i istovremeno i onako opasne uspomene. Jer to je bila revolucija ipak. To je bila prava revolucija. Cele te noći sam bio s njima i tad mi je bilo jasno da je Milošević u ozbiljnom problemu i da će teško uspeti da opstane na vlasti. Da, ali u čemu je razlika 2000-te izbori, ovi sad, imamo slične figure na vlasti, Milošević, Vučić, po mnogo čemu možemo praviti paralelu između njih dvojice. Zašto sad ne može da se pokrene na tom nivou van institucionalna borba protiv vlasti? Da li je zapravo ključ u podršci Zapada koju ste vi tada imali 2000-te, koliko se sećam, a koju današnja opozicija nema, bar nema na tom nivou? Ne znam šta je ključ. I to je jedna u stvari pogrešna percepcija onoga doba. Nismo mi imali nikakvu podršku Zapada.
Odnosno, da promenim, Zapadu je Milošević počeo da smeta. Tek na kraju, tek posle Rambujea i bombardovanja, a i tad, čak i tad, podsjetit ću vas, kad smo se pripremali za te izbore 2000. godine, strašno je bitno bilo za nas da Đukanović i njegova stranka u Crnoj Gori izađu na izbore, jer su to bili savezni izbori. Tako je. I onda bi sa pobedom DOS-a u Beogradu i sa pobedom DPS-a u Crnoj Gori stvar bila rešena. Pod uticajem Madeleine Albright u ono vreme, Đukanović je u poslednjem trenutku odlučio da te izbore bojkotuje i nama zakomplikovao situaciju dramatično. Ne samo pred izbore 24. septembra, nego i posle toga, jer smo bili prinuđeni da pravimo koaliciju sa promiloševićevskom, onom socijalističkom narodnom partijom Crne Gore. Ja sam lično vodio pregovore sa Đukanovićevim ljudima o uslovima pod kojima bi oni izašli na izbore i mi smo se u načelu bili dogovorili. Onda se on negde bešali u Rimu, video sa tadašnjom državnom sekretarkom Sjedinjenih država i promenio mišljenje. Ovde u Srbiji Vuk Drašković i SPO opet uz ohrabrenje ili u najmanju ruku Amin iz Vašingtona je odlučio da ide samostalno na izbore i da ne bude deo DOS-a, da ima čak i svog predsjedničkog kandidata, što je takođe našu borbu protiv Miloševića i izglede na pozitivan rezultat smanjilo. Naš prvi odlazak u Vašington kao opozicije, da smo bili primljeni i ozbiljno shvaćeni, došao je u novembru mesecu 1999. godine, opet zahvaljujući uticaju koji je tamo imao pokojni profesor Avramović. I on nam je ta vrata otvorio. I tad smo s Amerikancima i Clintonovom administracijom imali ozbiljnih razmimo i loženja, ajde tako da kažem. Tako da nismo mi tad imali tako veliku podršku sa Zapada kako se to danas prikazuje. Ono što je bilo ključno, to je ta ogromna energija naroda kome svega bilo dosta. I gde mislite da sada nema te energije? A teško je to da se ponovi tako. Istorija, tako ključni i veliki momenti u istoriji se ne događaju svaki 20 godina. Da. Umeđu vremenu se stanovništvo u Srbiji promenilo. Mnogo je ljudi mladih, pametnih, onih koji su nosili taj pokret u ono doba otišlo iz ove zemlje. Mnogi su razočarani i danas u nekim srednjim godinama. Nekako imam utisak da smo izmrcvareni i da se ta energija potrošila i u Beogradu i u Srbiji. Dakle, ako sam dobro razumela, rekli ste nisam baš optimista ako ne bude neke jače van institucionalne podrške opoziciji danas. Ako sam dobro razumela, to praktično znači ako toga ne bude, ako ne bude nekakvih štrajkova, ako ne bude više građana na ulici, da će praktično se sve ovo što se sad dešava da se ubrzo slegne i da Vučić nastavi da vlada. Tako meni izgleda. Da. A šta očekujete od Zapada? Šta očekujete od Zapada, pošto se opozicija sad dosta uzda u Evropsku uniju, pa i u Ameriku, da oni neće pustiti da Vučićevi mahinacije u izbornom procesu da prođu? Iluzije, moram da kažem, iluzije. I ja sam tako nekad mislio. I ja sam imao te iluzije. Zato što nisam se oslanjao na svoje istorijsko znanje, nego na svoje političko iskustvo i neku takvu ulepšanu sliku sveta. Velike sile imaju u drugim zemljama interese koji su važniji nego što su unutrašnji sistemi u tim zemljama i većina zapadnih zemalja i njihovi državnici misle da je to pitanje koje treba da reši narod koji tamo živi, kao što su oni to rešili kod sebe bez ičije pomoći, uz prilične žrtve koje su platili svojevremeno da bi stigli do demokratije koju imaju. Vidimo da je danas i ona u ponekoj od zapadnih zemalja došla u krizu.
Tako da preterano očeki, a sa druge strane njihovi geostrategijski interesi, kao i u svakoj druge zemlje, nose primat u odnosu na to šta je u toj zemlji unutra. Često će, naročito Amerikanci, da govore o tome kako njih interesuje razvoj demokratije. Neki od njih su možda u tome čak i iskreni. Ali jedna velika država, kao što su Sjedinjene Države, vele sila koja već koliko dugo igra dominantnu ulogu na svetskoj sceni, a dugo se toga klonila, praktično sve do Drugog svetskog rata, ali od Drugog svetskog rata ima vodeću ulogu, razmišlja sve više u kategorijama geostrategijskim, a ne vrednosnim. Naravno, uvek će u retorici da se pominju tako vrednosti, je, ali svi znamo da su geostrategijski interesi presudni. Znate, nekad je i Napoleon sprovodio u stvari, kako bi se moderno reklo, društvene reforme. I gde god je došao i okupirao teritoriju i narode, on je ukidao feudalne odnose i uspostavljao modernizam i jednakost ljudi pred zakonom. A opet ne bismo mogli da kažemo da je on luča slobode i demokratije, pre će biti da ga mi pamtimo kao velikog vojskovođu i osvajača. Zamislite tek kako je to u današnje vreme. Da li Zapad, da li ima i tog momenta da oni sad Vučića posmatraju kao korisnog, recimo u pregovaračkom procesu oko Kosova, vidimo sad nekako je ispod radara za državne medije prošla ta odluka o tablicama kosovskim u Srbiji. Da li ga sad smatraju korisnim za stvari koje su njima bitne na Balkanu? Apsolutno da, tako je bilo i s Miloševićem. Ako hoćete, tako je bilo i s Brozom. Nisu se oni mnogo uznemiravali onomad kad su ljudi zbog svog slobodomlja u Brozovo doba bili na robijama i knjige im se zabranjivale i bili progonjeni na razne načine. Ponekom su pomogli kad je stigao tamo kao emigrant, primjera radi Mihajlo Mihajlov, ali to su retki slučajevi, Đilas. Ostali su ovde trpeli i stradali i nosili ideju slobode koju smo iz zapadne kulture povukli od nekih njihovih predaka, bez obzira na to kako su se oni ponašali prema nama u svakodnevnoj politici. To je ono što danas Srbiji nedostaje. Što u ovom vremenu koje nije tako drastično kao što je bilo Brozovo, nije tako drastično ni kao što je bilo pod Miloševićem, pa opet tek sporadično i pojedinačno vidimo te izraze individualne slobode, otpora, protivljenja, nedovoljno za jedan narod sa takvom tradicijom kakvu mi imamo. I to je situacija u kojoj se jedan prosečan mešetar, kao što je ovaj predsednik Srbije, najbolje snalazi. A i tamo na zapadu više nema velikih državnika, nema vizionara. Oni vode jednu vrlo pragmatičnu politiku. Ovo što se dogodilo sa Ukrajinom je popalilo sve alarme kod njih. I to je dodatni razlog zbog čega oni prema Srbiji imaju drugačiji stav nego što bi imali da do toga nije došlo. Sad i rat između Izraela i Hamasa. Tako da ne treba precenjivati značaj Srbije u međunarodnim odnosima. Mi nekad nekako težimo da preuveličavamo sopstvenu važnost i tu pravimo najveću grešku. I još da dodam da opozicija ne uspeva da izađe sa jasnim stavovima o najozbiljnijim pitanjima koje interesuje Zapad. Zato što se boji da će sa takvim stavovima da izgubi podršku i toliko građanstva koliko ima u Srbiji. I onda su to tabu teme gde se pravi odgovori
i prava politika izbegava, pa sve nekako okruglo pa na ćoše, sve nekako uvijeno, što zapadnim sagovornicima, pa istočnim sagovornicima, ne deluje dovoljno ubedljivo. A da li bi stvarno izgubili podršku tog dela javnosti oko kojeg oni brinu ako bi izašli sa jasnom politikom koja bi bila važna za međunarodnu zajednicu? Šta mislite? Ja sam uvek bio sklon, zato sam tako i prolazio, da kažem istinu. Da. Bez pretenzije da mi je pobeda na izborima i dolazak na vlast na prvo mesto. Neko ovom narodu mora da kaže istinu. I da mu predoči koje su mogućnosti da se iz ovakvog stanja izađe. I kakva budućnost čeka ovu zemlju ukoliko donese jednu odluku i ukoliko donese drugačiju odluku. I da bude spreman te posledice da nosi sobom. Nećemo je nositi mi, nosit će je građanstvo u Srbiji. Neko to mora da izađe i da kaže otvoreno, jasno i glasno. Bez obzira na to šta govore naše emocije ili šta bismo mi voleli da bude, situacija je tako dramatična da neko to mora da kaže. I da poruči ovome narodu, stavi čoveče prst na čelo i dobro razmisli šta radiš. Jer će posledice biti po tebe i po tvoje potomstvo, ako ne pogubne, a onda svakako veoma negativne. Mora ovaj narod sam da se uzme u pamet. Da li za to postoji mogućnost, da li za to postoji hrabrost da se kaže, ne morate vi za mene da glasate. Glasajte za koga hoćete, to je vaša stvar. Evo imate da birate, imate te čarobnjake koji vam obećavaju kule i gradove, koji govore o jednostavnim rešenjima kad se vojska vrati na Kosovu. Verujte vi tome, nemam ništa protiv. To je vaš izbor, to je vaša budućnost, to je vaš život. Ja vam samo kažem šta vas čeka u tom slučaju i šta vas čeka u nekom drugom slučaju. Ništa od toga nije ideal. Daleko je od ideala. A vi izaberite. To što izaberete, tako će da vam bude. Samo nemojte posle da bude kukulele. Nemojte posle da bude kajanje. Sad dobro razmislite. Sad je šansa, sad nešto može da se uradi, ni to ne garantujem, možda može. Ako može, to je to i to. Ja sam to mnogo puta ponovio, ponovit ću još jedno. Da se ispregovara stolica Ujedinjenim nacijama Kosovo za punopravno članstvo Srbije u Evropskoj uniji. Isto vremeno. Mislite li da bi to prošlo u Evropskoj uniji, na Zapadu, da bi to... Pa niko nije pokušao. Niko nije ni probao. Ja ne tvrdim da bi to prošlo. Ja samo smatram da bi vredelo pokušati. I da onda tu sad već, ako se dogovorimo da idemo tim putem, onda već diplomatska veština, pregovaračko strpljenje, različite vrste argumenata mogu da pomognu. Ne znam da bi uspelo. Da, ali kritičari će vam reći da je nama Kosovo u Ujedinjenim nacijama neprihvatljivo i da nas u tom smislu onda ne zanima ni Evropska unija. Pa u redu, nemam ništa protiv. Da. Ali kakve će da budu posledice po ovu zemlju? I u šta će se ona pretvoriti? Koliko smo, u kakvom smo stanju danas, u kakvom smo stanju bili 2000. godine? Pa ne kažem pre toga. Koliko smo danas slabiji nego što smo bili u svakom smislu? U redu. Ne suprotstavljam se ja tome. Ja neću ni s kim ni da se objašnjavam, ni da se ubeđujem, ni da se nadgornjavam. Ja samo kažem šta ja mislim. A na građanstvu je nije ni na tim koji to tvrde. Na narodu je ove zemlje da odluče šta hoće. Ali ne na osnovu estradnog opredeljivanja ovo mi se sviđa, ovo bi voleo. To da li će Kosovo da bude član Ujedinjenih nacija ili neće da bude, to je kapric, to nije nikakva politika. To je teranje i NATO. Ne damo im. Kakva je to politika? Šta Srbija ima od toga? Nema ništa. Sem štete. Da se istera neki princip. Koji u stvari ne vredi ništa zato što Srbija tamo nema vlast. Neće nikad ni imati. Niti može da je uspostavi.
niti ima snage za to. Nemaju ni mnogo, nisu imali ni mnogo jače zemlje nego što je Srbija, snage da uspostave vlast nad onima koji neće da žive u toj zemlji. Pa ne može ni Srbija. Dakle, to je jasno kao dan. Ako hoćete da terate kaprice, može. Pa reći će vam da to nije kaprič, da je to pitanje srpskog naroda na Kosovu, srpske tradicije, baštine na Kosovu, šta bi sa tim bilo? Pa kak je to vezano sa članstvom Ujedinjenih nacija? Srpske, ti što to govore, ne mogu da nabroje više od tri manastira srpska na Kosovu. O istoriji Srba na Kosovu i Kosova uopšte nemaju pojma. To je sve jeftina jedna frazetina koja u sebi nema apsolutno nikakvog sadržaja. Drže tamo te Srbe na Kosovu kao taoce. Niko od njih neće da ide tamo pa da stane na branik otadžbine. Govore o vekovnim ognjištima, pa mi se selimo s Kosova od Arsenija Čarnojevića, uključujući i moje pretke. Tri četvrtine Srbije je vodi poreklo s Kosova. Dakle, mi se odande selimo. Napuštamo to i idemo na druga mesta, pa jedan od najvećih romana na srpskom jeziku je napisan o tome. Tako je, da. Seobe Crnjansko. Seobe, tako je, da. Pa odakle te seobe? Odakle se ti Sakovići sele? Bespredmetno je da razgovaramo o tome koliko je jasno o čemu se radi. Srpsko prisustvo na Kosovu nije pitanje teritorije. Kad se svede na to, onda se sve banalizuje, jer u ovoj se zemlji sve banalizuje. Pa se i to banalizuje. Pa se govori o, ne znam, 15-17,5% teritorije Srbije. Prvo nije, nego je 12,5%. A drugo, ja pitam, a ko je Srbije? Ko je to Srbije? Koje su to granice? Koje te granice iscrta? To su, ako ćemo ozbiljno u tu temu da ulazimo, ali ovde se radi o budućnosti ove zemlje. Ako narod ove zemlje hoće da ide tim putem, ako oni to izaberu, loše će da prođu. To im jedino garantuje. Loše će da prođu. Cela Srbija, ne Srbi na Kosovu, nego cela Srbija, i već loše prolazi, jer oni koji su nam nekada do skora bili do kolena, sad su nas pretekli. I to nas pretekli ubedljivo. I mi se samo nerviramo. Da. A ništa ne radimo. Kako smo uspeli da od vodećeg naroda na Balkanu dođemo do toga da smo glavni problem, da u svemu zaostajemo, da smo poslednji imali demokratske izbore, da se do dana današnjeg mučimo s demokratijom? A kako smo to dozvolili? Kako, i kako da se izlečimo od toga? Kako smo dozvolili da od jednog slobodarskog i naprednog naroda dođemo do ove faze o kojoj vi sad pričate? Šta se desilo? Ako me pitate, iskreno ću vam reći, mnogo smo iskrvarili u 20. veku. I ti poslednji naši pokušaj trza i da pronađemo put u budućnost je bilo to 2005. oktobrom. Ali mi smo toliko ljudi izgubili u Prvom i Drugom svetskom ratu, a posle toga u tim seobama koje su počele od kraja Drugog svetskog rata, od generacije moga oca, pa onda moje generacije, pa sve do ove dece koje odlaze danas, i to nam najbolja deca odlaze, da se ne lažemo. Eto, i tu se lažemo, i tu se obmanjujemo. Najbolja nam deca, jer oni tamo hoće samo najbolje. Oni što se vraćaju, to su oni što tamo nisu uspeli. Oni koji su tamo uspeli, ti su tamo ostali. Ništa nismo uradili da to kanališemo, da to sprečimo, da nađemo načina, postoje. I mi posle 5. oktobra prstom nismo mrdnuli da te mlade ljude pošaljemo na velike škole. Da unapredimo univerzitet. To su ti načini na koje mislite da treba zadržati mlade, da. Pa kako? Kako? Pa ne možete vi nekog da sprečite ko je pobedio na matematičkoj olimpijadi da ode na Harvard. I treba da ode. Treba da mu pomognete da ode. Ali onda da mu ponudite da se vrati. Jer šta je prednost? Prednost je što se ime pravi iz male zemlje. Teško možete da napravite ime iz Sjedinjenih Država, zato što je tamo konkurencija, ima ih milion. I oni skupljaju sve najbolje što ima na ovome svetu. Iz male zemlje može da se pravi ime.
A većini mladih ljudi nije do para primarno. Jeste i do para, ali ne odlaze oni primarno zbog para. Oni odlaze da vide dokle su im limiti, dokle mogu da doguraju, da hoće da uđu u konkurenciju s najboljima, da se mere s njima. To nismo razumeli, to su male pare. Nikad nismo napravili fond. U 19. veku Srbija imala državno blagodejanje za školovanje najboljih đaka u inostranstvu. Mi to nikad nismo napravili. A zašto? Zato što se bavimo ovim. 12,5% teritorije jeste, nije. I vrtimo se u začaranim krugovima pitanja koja su uzaludna. Ne nudimo nikakva rešenja, bespredmetna. Ne nudimo nikakva rešenja. Rekli ste u jednom u svom autorskom tekstu, otprilike ste rekli, za razliku od današnjeg doba, u 19. veku je Srbija koračala napred, da je svaki je ustav Srbije od 1835. bio bolji, omogućavao je kontrolu vlasti. Šta? Mi praktično danas i na tom planu nazadujemo. Da, diskontinuitet. Mi u većini nismo svesni kojim putem smo nekad išli. I mi smo taj putokaz negde zagubili. Negde se ono krenuo i pomerio u suprotnom pravcu. Mi iz svoje prošlosti ne izvlačimo pouke trezvene. Imamo s jedne strane oni koji negiraju sve što je srpsko i ima oni koji glorifikuju sve što je srpsko. Ali ono što je istinska vrednost, to uglavnom zanemarujemo. Jer nam nije dovoljno opipljivo. I škola nam je takva da deca ne dobijaju, ne stiču znanja, ne pomaže im se da razumeju ono što je najbitnije, najvrednije. 100 puta sam rekao da na tom Vukovom jeziku koji je stvoren u prvoj polovini 19. veka i prve knjige na njemu štampane 1847. ili 9. Nekoliko decenija kasnije vi imate jednog Dučića koji peva na Petrarkinom sonetnom stihu. Hoćete Evropu, eto vam Evropa. Eto vam Evropa na dlanu. Pogledajte koliko još ima naroda u Evropi s pesnicima koji pevaju tako strogim, najstrožim mogućim stihom. To nisu naše teme. To mi ne ohrabrujemo ni profesore književnosti i srpskog jezika da sa svojim đacima o tome razgovaraju i da im to otkriju. Da između Bodlera, koje su sličnosti i dodirne tačke između Bodlera i Dučića? Koliko je to godina razmaka ili Remboa? I tako sad možemo da razgovaramo o nauci, možemo da razgovaramo o istoriji, možemo da razgovaramo o matematici, o raznim temama i oblastima u kojima smo mi kretali putem koji nas je vodio ka ukupnoj emancipaciji. Evropi. Mi smo tu vezu izgubili. Pokušali smo 96. godine sa onim Beograd je svet. Još je bilo te želje, kod mladih pogotovo, ali mi posle 5. oktobra bavili smo se tom praktičnom politikom, viziju nismo imali. Da, ali kada govorite to, i narod mora da bude svestan i narod odlučuje, ali nekako mi je to prevelika odgovornost na narodu, mislim da je više u liderstvu među tim narodom. Da li tu imamo manjka pravih lidera koji bi o tome pričali? Kada pričate o diskontinuitetu i o nekim reformama koje bi nam na kraju bile potrebne i u školstvu i u svim ključnim segmentima društva, ne deluje da je bilo koja vlast ovde zainteresovana zato što su to procesi koji dugo traju, za koje ne mogu da vide rezultate u sledećem izbornom ciklusu, nego im treba decenije i dve decenije da se nešto popravi. Pa to je ono Čerčilovo. Političar misli na sledeće izbore, državnik misli na sledeću generaciju. Da, mi nemamo državnike. O tome se radi.
Nemaju oni ni znanja, ni interesovanja za to. Pogotovo ovi današnji vlastodržci. Nije samo pitanje njihove pokvarenosti i korumpiranosti i zloupotreba u koje su ogrezli. Na sve to dođe i ogroman stepen neznanja. Ne samo vlastodržaca, nego i drugih nosilaca vlasti. Ja bih voleo da razgovaram sa sudijama, recimo, u Srbiji, da ih pitam da li oni razumeju šta je njihov posao. Zašto su oni sudije? Šta oni treba da rade? Šta je njihov zadatak? Čemu pravo služi? Šta je pravo? Čemu ono? Zašto pravni poredak uopšte postoji? I da vidim šta će da mi odgovore. Naravno, oni će zakone da znaju na pamet, pa to tralala. Tralala, to imate u knjigama, to ne morate da učite na pamet. Zato i postoje zakonici, pa uzmete pa vidite. Može i laik, a pogotovo pravnik. Ali da se razume suština prava, to ih ni na fakultetu više ne uče. Od negdašnjeg mog genijalnog profesora Radomira Lukića, filozofa prava i teoretičara, od kog sam ja to učio, nisam ja to isprstio i sisao. To se izgubilo. To nije više tema. Čemu služi pravo? Zašto to postoji uopšte? Pa onda da idemo dalje. Da. To da pitate tužioce. Šta je njihov zadatak? Čime se oni bave? Zašto su oni tužioci? Zašto uopšte postoji tužilaštvo? Znaće poneko od mojih prijatelja među advokatima. Poneki. Iz mog doba, koji su slušali Lukića i nešto od njega naučili. I njegove udžbenike konsultovali. To se izgubilo. I tako u svakoj struci. U svakom segmentu društva i svakoj struci. Postavljate kao pitanje na svim pitanjima i pitanje svih pitanja, to je nešto što mene također intrigira. Kako smo i zašto od buntovnika protiv vlasti pretvorili u poklonike i podanike, zašto smo podlegli kultu ličnosti, to već radimo duže vreme, ali evo i sada imamo to. Kako smo do toga došli? Da li je to do Aleksandra Vučića, do Slobodana Miloševića ili je do nas? Potrošili smo se. Nismo više spremni da trpimo. I onda tražimo najlakše puteve za kompromis, opstanak, život od danas do sutra. Nismo spremni da bilo šta rizikujemo. To je slabost jedne nacije. Verovatno zato što je ostarila. Jer mladost je ta koja nosi energiju, mladost je ta koja je beskompromisna, da. Mladost je ta koja je hrabra, mladost je ta koja nije svesna šta je čeka, misli da može sve. To i danas vidimo. I kod tih studenata koji su sad učestvovali u ovim demonstracijama, vi vidite više tog žara nego kod drugih. Tako je, da. Starijih. To je prirodno. I ja nisam više danas ni deseti deo onoga što sam bio u pogledu ratobornosti. Nije prirodno da sad budete revolucionar. 40 godina sam mislio da ja ću da rastrgnem svakoga i sve, ne može mi niko ništa. I što me više gaze i što me više kinje, ja sam sve žešći. Bez toga te energije nema. A mi se trudimo da i tu decu, da ih ubijemo u pojam i vaspitavamo ih da okreću glavu, da prave kompromise, da im kupujemo diplome, da ih razmazujemo, da se sve... Da... Iz toga ništa epohalno ne može da proizići. A da li se razlikujemo od drugih nacija, da tako kažemo, u tome što je ovde evidentno da je nama potreban jedan lider, vođa, od koga ćemo napraviti Boga, spasitelja i vezati se za njega i za sva njegova rešenja, koji će pritom da ruši sve institucije, da negira se, da uzme sve poluge svoje vlasti. Da li ima još takvih primera? O, ima, pa mnogo više ima takvih primera nego što ima primera zemalja i država i sistema u kojima nije tako. Zato što je ljudima to lakše.
U tom infantilizovanom društvu najlakše je predati svu odgovornost odlučivanja jednom čoveku. I onda vi niste krivi ni za šta, ne odlučujete ni o čemu i živite onako kako vam on odredi, malo bolje ili malo gore i to vam je to. Tako je bilo i pod Broz. To je taj sindrom. To je to, on će sve da reši. I kad je umro odrasli ljudi, imao 88 godina i umro, išli odrasli ljudi pa plakali. Vi vidite koliko je to infantilno. Ti mimohodi koji su se dešavali, evo, na 50 metara odavde, ja se toga dobro sećam. Ljudi stvarno ridaju. Ridaju. Zašto? Od straha. Šta će da bude sad kad njega sa nje veliko više nema? On je o svemu odlučivao. To majka više ne rađa, citiram. I posle Tita Tito. Pazite, u jednoj ateističkoj, komunističkoj zemlji vi imate povodom njegove smrti jedan slogan koji je pagansko-religiozan. I posle Tita Tito. Dakle, on će da živi i posle smrti. Imali ste 25. maj posle njegove smrti, koliko dve nedelje, sa njegovim hologramom. Ljudi su skloni tome da ne preuzimaju odgovornost na sebe. Ima fenomenalna knjiga Eriha Froma upravo o tome, Bekstvo od slobode. Sloboda je čoveku slatka, ali ume da bude zastrašujuća, zato što nosi teret odlučivanja i zato što nosi sobom samoću. Čovek je sigurniji kad je u čoporu, kad je u jatu, kad je u koloniji, kad je u stadu, kao i životinja. Izaći iz toga u individualnost, u samostalnost, za čoveka je bio ogroman skok napred, tek u Francuskoj revoluciji i posle nje, i vrlo mali deo čovečanstva je krenuo tim putem. Vidite koliko naroda danas i dalje živi u kolektivizmu i sebe identifikuje sa kolektivom. Svejedno, da li su to Palestinci, da li su to Izraelci, da li su to Ukrajinci, da li su to Rusi, da li smo to mi, da li su to Albanci, da li su to Hrvati. Stalno kolektivna identifikacija. Iskoračiti iz toga u sobstvenost. Sad, treba hrabrosti za to. Sad sebi zvučim kao pokojni Ratko Božović. Ali to je to. On je bio u pravu kad je o tome govorio. I verovatno je jedini koji je na taj način o tome govorio. I iskorak iz kolektivizma u individu. To ne znači da se mi odričemo toga ko smo, šta smo, šta nas kome definiše. Kome pripadamo, da. Ali prvo smo individue. Pa smo onda sve ovo ostalo. Prvo smo mi to što smo. I imamo svoja prava, imamo svoju sudbinu, imamo svoje izbore. A kad vas uguraju u taj kolektivizam, onda može sve. Onda ti je opravdano sve. I beda, i siromaštvo, i zloupotreba, sve, ali postoji neki viši cilj koji je neko odredio, taj što vi kažete, koji stoji na vrhu i koji nam soli pamet po ceo dan i drogira nas tim svojim koještarijama. Jel to pratite? Pa, već sve znam na pamet. On je toliko neinteresantan i toliko uvek isti. Vi vidite da tu nema ni inventivnosti, tu nema ni duhovitosti. To je sve suvo kao suva drenovina. Kad hoće da bude duhovit, to je spasavaj se ko može. Ono. Nemoj samo to. Jer vi vidite da tu nema, da je to jedan prosečan i da je to jedan mediokritet u svakom pogledu, osim po fizičkoj visini, koji se našao na tom mestu, ali ne dobacuje dalje od prvog ćoška. Ni u budućnost, ni u prošlost, ni u svet. Kad imate čoveka koga metnu na hoklicu u Beloj kući, on ne sme da traži da mu zamene stolicu. Imao je neko drugo objašnjenje zašto je sedeo tu, koliko se pa seća. Pa on će da nađe neko objašnjenje, ali normalno videlo se tamo da se uplaši i da traži stolicu. Misli, sreće ga ako traži da mu zameni, mu ni pala to na pamet. Pa vam onda podmetnu dokumenta da se pojavljuje treća strana. Odmah vam jasno da, šta će to, kakve veze sad ima Izrael?
I da li će da bude sad, da li će Srbija da, pre, da, da pristane da preseli svoju ambasadu iz Tel Aviva u, u, u Jerusalim? Kaka je sad to tema? Šta sad ovaj hoće od mene? Jesam ja došao tome da razgovaram? Ali on do danas nije shvatio. I to pazite, kako da kažem, izdriblovo ga je najgluplji predsednik Amerike u istoriji. U oštroj konkurenciji. Nema glupljeg i primitivnijeg od Trumpa. I taj uspe da ga izdribla. Dakle, ona na tom nivou se ne snalazi. Intelektualno se ne snalazi. Ali zato ovde, kad mu date medije, da on to ide po ceo dan i da vergla, vergla, vergla do besvesti te svoje besmislice, onda to na ovakav narod u kom većina su, ili dobar deo stanovništva su penzioneri, pogubljeni u vremenu i prostoru i uplašeni od svega, to prolazi. Negde je i strah. Znači, negde je i strah od promene praktično. Ali ne primete to. Ne primete. U jednom, da citiram, u jednom svom govoru, kad je nešto govorio o Rusima i sad teo da pokaže kako on poznaje rusku književnost, on pominje neke likove iz ruskih romana i kaže, kaže Nataša Raskolnikov. A, to je spojio Raskolnikova i Natašu Raskolnikova. Prvo Tolstoja i Dostojevskog. Dostojevskog, da. Ima Dunja Dobro, to može da bude i... Ne može, izvinite. Može da bude, kako se kaže, greška u toku misli. Ne, to ne može da bude. To lapsus ne može da bude. Lapsus, to vremena. Ko je čitao, ne može Natašu... Da. Prvo, ne, ženski lik u Zločinu i kazni je Sonja Marmeladov, glavni lik. A pominje se sestra glavnog lika Raskolnikova koja se zove Dunja. A Nataša Rostova je valjda najlepši lik u kojoj sam ja bio zaljubljen jedno 30 godina svog života. Posle kako, čitanja, da. Kako čovek može da ovaj, pobrka Natašu Rosnu? Mada sam skoro razgovarala isto ovako sa Miljenkom Jergovićem i pričali smo o tome šta čitaju srpski i hrvatski političari. Smeli se, zato što on ima tezu da hrvatski političari ništa sem zapisnika sa sednica sabora i vlade ne čitaju, ali kaže za Vučića ne može se reći da on ne čita i čak se mora priznati da nešto čita i s razumevanjem. Pa ja, njemu to verovatno iz Zagreba izgleda drugčije moguće nego nama iz Beograda. Ja bih rekao da on, ako je nešto čitao, ništa nije razumeo. Jer to što je neko nešto pročitao, to mnogo ne vredi. U krajnjoj liniji razumeo. To je manji problem za sve to što ali imamo. Ali je bitno da čovek koji stoji na čelo jedne zemlje i još uzme toliku vlast u svoje ruke, ima nešto u glavi. A ni to nije garancija. Jer, da citiram mog omiljenog Monteskija iz 1748. godine, svako ko ima vlast pada u iskušenju da je zloupotrebi. To je najveća istina svih istina. Svako. Zato su neophodni mehanizmi što efikasniji koji kontrole, će kontrolisati vlast. Da. To da se mi oslonimo na tog nekog dobrodušića, genijalnog, koji će da nam nije, dole to... Nije celishodno i nije ni potrebno. Ali sad, kad smo pričali baš o Vučiću i o izborima i postizbornim procesima sad, postoje neki analitičari koji kažu otprilike da bi Vučić u ovoj situaciji pobedio, čak i da, nije bilo, čak i da je bilo demokratskih uslova za izbore, da nije bilo mahinacija sa dovođenjem birača iz Republike Srpske, da on ima podršku, možda ne u tom broju, ali da bi svakako pobedio. Šta vi mislite o tome? Pa što onda u demokratiji, da li bi pobedio? U pravoj demokratiji. Pa što onda to radi? Pa možda samo da ojača, da se osigura više, da to bude ubedljivija pobeda. Čim neko zloupotrebljava demokratske institucije, ja sumnjam u to da on veruje u svoju pobedu na pošteno, inače to ne bi radio. Da je on stvarno siguran koliko je popularan i koliko ga narod hoće, pa on bi sve medije otvorio. On bi rekao, ma ne, neću ja uopšte se pojavio opoziciji sve. Evo im sve, evo im RTS, evo nek rade šta god hoće, ja neću da se pojavim. To radi čovek koji je samouveren. A ko je to radio u Srbiji? Pa niko nije ni bio suveren. Niko nije bio samouveren. Da. Ni Milošević nije bio.
Sve su to nesigurni ljudi, da, kojima je toliko stalo do vlasti. I toliko su, kako da vam kažem, slabići. Da moraju da imaju dodatna sredstva, dodatnu podršku, da kontrolišu sve kako bi izgledali tako svemoćni, jer kad to ne bi imali, svemoćni ne bi bili, pa bi se pokazalo koliko su inferiorni. Sve se svodi na to. Zašto ti to treba? Šta će ti onda i Pink, i Happy, i RTS, i kontrola policije, i tužilaštva, i sudova, i medija, i svega živog u ovoj zemlji, kad si tako jak? Ako si tako jak, ti izađi i kaži, ja vojim sve. Ja ću opet da pobedim. A ovako, jasno vam je da je to njegova prazna priča, da on stvari se boji, da će da izgubi. A pošto ne može sebe da sagleda u bilo kom drugom životu, osim kao vlastodržca, jer on nikad ništa drugo nije ni radio, on je celog života bio vlastodržac, od onog direktora Pinka, kad ima koliko 20 i koliko godina, do dana današnjeg. On ne zna šta bi radio sa sobom. On nema nikakvo interesa. On nikad ništa nije radio, osim to što se bavio politikom. I to vidite kod njega. Vidite da tu nema nikakvog iskoraka, nikakvog razumevanja, nikakve dubine. Ni u čemu. Milošević je bio komunistički aparatčik, koji se u jednom istorijskom trenutku našao na mestu na kojem nije bilo predviđeno da se nađe. I pogubio se potpuno. Jasno je to. Ali on je bio komunistički aparatčik. Ovaj nije ni to. Ovaj je, tako, sticajem nekih čudnih okolnosti se našao na mesto da bude predsednik jedne zemlje. Tu se vidi koliko je taj direktan izbor predsednika loše rešenje. I 100 puta sam to rekao. I još onomad. Mislite da Skupština treba da ga bira? Da. I odmah bi se pitanje rešilo. U Srbiji. Za sva vremena. Imali biste premijera koji se menja na 4 godine ili već kada ostavku, koji odgovara parlamentu, kao što je to, vi u Evropi imate samo Finsku i Francusku u kojima se predsednici, od demokratskih zemalja gde se predsednici biraju direktno. I ovo istočna Evropa, Balkan, to sve što je bilo u komunizmu, to ne računa. To i nema demokratske tradicije. Da. Ali ovde gde postoje demokratske tradicije imate u Finskoj i imate u Francuskoj. Francuska je specifična, to vrlo dobro znamo, da ne objašnjavamo kako se i zašto do toga došlo. I naravno imate u Americi, gde je opet jedan sistem sasvim drugačiji. Ali ili su monarhije, a one koje nisu monarhije, one su republike gde ni ne znate ko je predsednik. Ni u Austriji, ni bukvalno, u Italiji, da, ni u Nemačkoj, ni u Grčkoj. Pojma nemate ko je predsednik. I taj predsednik nema nikakvu vlast. On je stvarno protokol. On je kao, ili ona, kao da je nekrunisana kraljica ili kralj. To je u stvari kopija monarhije. Pa pošto su te zemlje izgubile svoje monarhije u ratovima, onda su uspostavili republike, ali u stvari sa monarhističkim uređenjem, gde je predsednik ili predsednica samo jedan simbol, tako je recimo i u Portugali. I onda između monarhije i republika u Evropi vi ne vidite nikakvu razliku, to su isti sistemi. Da li je tamo sad neko ko ima krunu na glavi i nasleđen presto, ili ga bira parlament, dođemo na isto. Ali ovde postoji taj sindrom da se direktno bira i čim se direktno bira, ljudi u njemu prepoznaju apsolutnu vlast. Da. Još smo kod izbora. Kako vam deluje ove najave opozicije oko protesta? Kako vam to zvuči? Pošto očigledno nema kapaciteta da to bude 96. 97. i pokradeni izbori na lokalnom nivou, pa masa koja je izašla na ulice. Da li vam je sad ovo bolje rešenje da se organizuju povremeno veliki protesti kao što je sad najavljen za 16. na dan ubistva Olivera Ivanovića? Kako vam to izgleda? Ako to bude dovoljno masovno, kao što je bio onaj poslednji sa proglasom i opozicijom i studentima i svi se skupili, to može da bude dobra poruka, pozitivna poruka. Nisam siguran da će to uzdrmati jedan ovakav režim koji je pustio pipke u sve pore. Vi zapravo vlasti, uopšte nemate ni malo optimizma da pa nešto može da uzdrma vlast SNS-a. Pa kako?
kako? Trenutno u Srbiji. Kako? Od Miloševića do danas oni ništa drugo nisu radili nego razvijali mehanizme kako da se obesmisli ideja demokratije. Ima li neko na drugoj strani da razvija mehanizme kako pa da kako? Obesmisli te, pa kako? To mi preuzimanje svih poluga vlasti? Mi smo dozvolili da se to dogodi. I onda posle toga je to veoma komplikovano da se zaustavi. Ne znam kako. Ja da znam kako, ja bi verovatno bio aktivniji nego što ja sam. Ne znam kako. Ne znam niko kako. Ne znam kako. Osim a bilo da je onih se... priča o ciklusima na vlasti, pa su svi pa pričali na 10, 20. Tako sam i ja mislio, da. Pa vidimo da, da u ovom slučaju se i to poremetilo. Postoji neko pravilo nepisano da je demokratska zemlja onoj u kojoj su dva puta uzastopno održani izbori na kojima se smenila vlast i to smo imali, pa se nije demokratija sačuvala. Ne znam. Voleo bi da, da, da se razgovara sa sindikatima od toga što ih ima. Da, to je nekako nova ideja. Možda to, ne pominje se sad ta priča. Možda je da. Trebalo intenzivnije razgovarati sa ovim poljoprivrednicima dok su bili u protestu. Da li bi tu nešto moglo da se postigne o nekoj zajedničkoj delatnosti sa prosvetnim sindikatima? Da li bi nešto moglo da se postigne? To je jedini put sa, sa, o, sa ljudima u zdravstvu, to je jedini put da se ovakva vlast uzdrma, to je da se blokira sistem u jednom trenutku ceo, da sve stane. To je način kako, se, kako su se određene slobode i određena prava dostizala i u prošlosti. I štrajkovi su strašno efikasno sredstvo. Nekad se to završavalo krvavo, ali vrlo često se to završavalo pobedama. Pa da, ali u Francuskoj i tako nekim zemljama nije to kod nas, osim pomenuli ste malo pre 5. oktobar, pa je bio važan taj štrajk, ali nemamo mi baš mnogo tradicije. Ne kažem, ne kažem da bi to, ali to je put. To, da. To je to treba da bude pokušaj, da se to što više proširi, da se pronađu načini kako bi moglo da se sarađuje, na kojim temeljima, pa da se vidi da li, da li tu postoji neki, neki rezervoar opozicionarstva koji bi ovakav sistem mogao da, da ugrozi. Da. Ćutanje, problem u ovoj zemlji je ćutanje. Progovori sudija Majić, progovore ove dve tužiteljke i možda još poneko, a one hiljade ljudi koji rade u tužilaštva ćute. Osim sudije Majića, gde je još jedan sudija da izađe nešto da kaže? Pa koliko ima sudija u Srbiji? Pa što svi ćute? Ja bih pitao zašto ljudi ćutite. Čega a možda su zastrašeni, evo sudija pa Majić zna? Kako se pojavi, onda dobije s druge strane odgovor. Pa dobro, ćemo tako celog da. Života da idemo da se bojimo. Pa onda se nabijemo u sobu. Ali to radimo. Babe neke i da, pa ono, ali onda nemojte ništa da očekujete ni za sebe, ni za svoju decu. Možete to da radite. A ne znamo dakle ste stekli tak, gde ste se tolikog straha navatali. Da. Od čega se bojite? Šta vam mogu? Dobijete otkaz, pa Bože moj. Pa mene su posle 30 godina u Balkanološkom institutu trebali da oteraju na ulicu. Pa se mora da odem u invalidsku penziju. Pa šta? Pa to je sastavni deo života. Pa ne može sve da vam bude u životu med i mleko. Ako nema borbe u životu, da ćemo da se vraćamo na Darvina. Ako nema borbe za opstanak... Nećemo preživeti. Pa odmah idemo u dekadenciju. Odmah idemo u propast. Moramo da se borimo za ono u šta verujemo. Ako, ako tako svi ćute da. I rade ono što im se kaže, onda će u svakoj sledećoj generaciji samo da bude još gore. Da. A da li imamo na toj opozicionoj sceni dovoljno ljudi koji mogu to nekako da pokrenu među sudijama, tužiocima, novinarima, javnim radnicima, u zdravstvu, prosveti? Ima li te energije, te
da li da je nazovem harizme, da te uverljivosti. Možda, možda je najpre ključ u onome što ste vi rekli, treba izaći i reći istinu i reći mi ćemo probati, uradit ćemo sve što možemo. Da li su zapravo, sad skačem, da li su zapravo pogrešne teme na kojima opozicija pokušava da obori Vučića? Da li bi bilo poštenije govoriti nešto drugo osim živite loše, živite katastrofa? To očito nije dovoljno. Ja sam uvek bio pobornik šok terapije i onomad se mnogi nisu sa mnom slagali i smatrali da sam ja neki ekstremista i pravi revolucionar. U tom pogledu nisam ja bio od onih što je teo da, ne znam, hapsi, proganja ljude. Da, i veša na Terazijama, da. Ali sam bio za to da stvari mora da se seku u korenu. Jer su više mnogo korova. Da. I ja i sad, rekao sam, mislim da narodu treba reći istinu. Kakva god da je, reći mu istinu pošteno, kako stvari zaista stoje i šta ga čeka u budućnosti. Ovde u Proglasu ima ljudi od formata, posle dugo, dugo godina su se ljudi od formata pojavili na velikoj sceni, veoma hrabro, veoma pametno, veoma otresito i tu se vidi da su to ljudi koji svi zajedno i pojedinačno nose težinu i zato narod na njih reaguje tako. Zato što su to ljudi od imena i prezimena. I njihova retorika je drugačija, tako da između njih i ovog što imamo od opozicije, studenata, tu već postoji neko jezgro i zato to najviše i brine ovaj režim. Od svega njih najviše brinu ljudi iz Proglasa. Zato što ljudi znaju ko su oni i šta su. Ovde se stvorila jedna negativna slika o političarima. Nešto su političari sami krivi. Većinom je to tako prikazano da bi vlast radila šta hoće i da ne postoji niko drugi. Oni kad se bave politikom, to je divno i krasno. Kad se neko drugi bavi, to su najgori politici. Onda vam ljudi kažu, mene politika ne interesuje. Kako te ne interesuje politika? Pa šta te interesuje? To je život, da. Pa, kad je ona, na svakom ćošku se suočavaš s politikom. Kad uđeš u opštinu, kad uđeš u policiju, svuda se suočavaš s politikom. Ali na stranu sve to, mislim da je veliko dostignuće ovih izbora to što su se ti ljudi okupljeni u Proglasu aktivirali i što su se aktivirali na takav način. Ja sam nekoliko puta na tu temu govorio, nadajući se da će to neko da čuje. I uvek sam pominjao Vladu Kostića kao čoveka koji bi trebalo u tome da ima jednu važnu ulogu, tako je i bilo. Mm-hmm. I mislim da je to najbolje što se u ovim izborima pokazalo, da ljudi koji nikakvog razloga nemaju da svoje karijere i živote stavljaju u jednu takvu nezahvalnu poziciju, su to uradili iz ubeđenja i to bi trebalo da bude ohrabrenje drugim. Dobro, ali niste baš preveliki optimista da će se sad razrešiti u nekom dobrom pravcu što traži opozicija, ako sam vas dobro shvatila. Imam još jedno pitanje koje mi je jako važno za vas. Pričali smo o tim stubovima društva koji su narušeni, jedan od tih stubova je svakako prosveta i to ste pominjali, ali mislim možda je najbolja slika koliko je taj sistem urušen bila tragedija u Ribnikaru i kako je do nje došlo i koliko sistem ne funkcioniše. Na nekom, na kraju krajeva, najnižem nivou u školi sa stručnim saradnicima koji ne primećuju problem u nekom od dece, a i sve posle Ribnikara nas je nekako uverilo da nismo iskoristili tu šansu da menjamo sistem koji u osnovi nije dobar. Meni je vrlo bolno da o tome govorim, zato što su sve moje tri kćeri završile Ribnikar. I ova najmlađa je išla u odeljenje 7.2. nekoliko godina ranije.
Meni je to pitanje ne toliko sistema, iskreno, i sistema, ali u suštini mentaliteta našeg. To je za mene zastrašujuće saznanje. Pribojavao sam se i ranije da smo u tom pogledu otišli su više daleko, a onda je ovo to na najgrozniji način, najjeziviji način potvrdilo. Tog dečaka je otac vodio ustreljan i učio ga da puca i ubija ljude. I dao mu oružje u ruke. I to otac koji je školovan i koji je, kako to kad bio, uvaženi član društva, kako se to danas kaže. To je najteža bolest od koje mi bolujemo. Neko je to popularisao, znamo i ko, 30, možda i više godina. I taj kult oružja, i taj kult netrpeljivosti, i taj kult rešavanja sukoba i nesporazuma nasiljem. I onda se to na kraju odrazilo na jednog dečaka od 13 godina koji je uradio to nezamislivo zlodelo. I mi iz toga tu pouku nismo izvukli. I sve ono što se tad obećavalo, eto vam argumenat za opoziciju. Odmah posle toga, predsjednik ove zemlje je izašao na televiziju i nabrojao 10 mera koja će vlada Srbije preduzeti u rokovima od mesec, 3 meseca, 6 meseci. Šta je od toga urađeno? Zaplena oružja ili predaja oružja? Koliko? Koliko? Je rečeno moratorijum na dozvole za držanje oružja. Je li to održano? Koliko je dodeljeno od tad kad je on to rekao do dana današnjeg? Koliko je oduzeto oružje? Koliko je legalnog oružja oduzeto? Šta ste vi uradili po tom pitanju? Niste uradili ništa. E o tome se radi. I dogod to bude u ovoj zemlji normalno da se drži oružje, to idiotsko uverenje da čovek ima prava da se brani oružje. A sa druge strane isti ti kritikuju u histerično Amerikance, a koriste apsolutno iste argumente kao i tamošnji zastupnici slobode u držanju i nošenju oružja. Potpuno iste argumente. To je danak 90-ih, s kojim mi nismo raščistili. Taj kult oružja, taj kult da drugog imamo prava da ubijamo zato što su neki naši interesi ili neki naši pogledi. To vam je to kad se vojska na Kosovo vrati. I kao posledica, na kraju došla je ta strahota. I ona strahota u Mladenovcu. I mi nismo sami sebe preispitali. Niko nije izašao i rekao, ej ljudi, uzmite se u pamet, odrecite se oružje, šta će vam oružje u kući? Na koga vi to mislite da pucate? Koga vi to hoćete da ubijate? Ste vi normalni? Šta radite vi? Do čega smo mi došli kao te gluposti, te tradicije? Kakva tradicija? Kad je to bila tradicija? Bila tradicija u stancima. I bila tradicija u ratu. Ko to u miru drža oružje? Niko. Niko. To je sve izmišljeno da bi se kod ljudi razvio jedan takav metod. Sve novo komponovano. Kao što je sve srpstvo danas novo komponovano. To nikakve veze nema sa onim što srpstvo zaista znači. Nego to je utrpano što je kome palo na pamet ili ovaj narod nema pojma. Ko preprodaje to oružje? Odakle to oružje? Ko to proizvodi, gde se to kupuje, kako se odobravaju te dozvole, ko je to davao, kako čovek možda drži u kući arsenal oružja. Pa koliko mu je to dozvola izdato? Komu je izdao tolike dozvole? Pa znamo, treba arsenal oružja. Je li ovo država u kojoj je civilizovana ili ćemo svi da krenemo da nosimo ko na divljem zapadu revolvere i da se međusobno ubijemo kad god nekom nešto smeta? A o tome nije progovorio niko u ovoj zemlji. Ozbiljno. Niko. Nego da li je internet uticao na njega, da li je... Kakav internet? Pa njega otac vodio streljano. Njega internet vodio streljano. Njega otac vodio.
Nije imao čemu drugom otac da uči svoga sina nego da puca i da ubija ljudi sa 13 godina. Nema šta pametnije da ga nauči. I mi na to ćutimo. I dalje, ja ne znam koliko oružja ima, kažu milion. Da, iznosili su cifre koliko je oduzeto oružja, rekli su da je to najviše do sad u svim kampanjama. Ilegal, samo ilegal. A šta je sa legalnim? On je govorio legalno. Šta je od dozvolama? E, rekao sve će dozvole da idu na reviziju. Šta je s tim bilo? Zašto opozicionari koji imaju oružje, ja sam tad to rekao, kažem još jednom, pravi potez je bio svi koji imaju oružje od odloga da ga vrate. Svi koji imaju od opozicionara, koji imaju oružje sa dozvolama da su zajedno otišli i vratili. To je potez. Šta će vam to? Da. Šta će vam to? Jel to zemlja u kojoj mi hoćemo da živimo? Gde kome god padne na pamet će da uzme revolver i da ode i da, ili pušku ili automatsko oružje i da ide i da ubija dečake i devojke po selima u okolini Mladenovca. I da mi ne znamo ni ko je taj otac, ni odakle toliko oružje, ni kako se do toga došlo, ni gde se to kupovalo. Kao što ne znamo ni za Banjsku. I onda dođete do toga da su to dve strane iste medalje. I da se sad cela Srbija svela na tu kletvu između ribnikara i Banjski. To je tema. Da. Možda tema ta ne dobija izbore, ali je to tema koja Srbiji može da donese blagostanje i mir. Hvala vam najlepše, gospodine Proticino, na izdvojenom vremenu i na iscrpnom razgovoru i vašoj analizi. Hvala i vama.